Ivan Marinković je o nedeljni vođe. Među prvima je Marinković dao budžet Maji Marinković, pa se osvrnuo na njenu vezu sa Zvezdanom Slavnićem. Tebe ovdje ne mogu da krivim ni za šta, mislim da je Zvezdan kriv za sve. Od prvog dana ti si meni drag. Cijenim tvog oca zato što je svestan svega, sličan je tebi. Jedna si od devojaka za koju smatram da nije zadovoljna svojim poslom. Verujem da ćeš to jednom da presečeš, treba da se promeniš, da se neće dešavati da neki muškarac izaziva to u tebi, da budu korektni prema tebi. Daće ti srednji budžet, govorio je